U cilju promovisanja talentovanih i izrazito uspešnih učenika osnovnih i srednjih škola u Subotici, njihovih rezultati i postignuća tokom osnovnog i srednjeg obrazovanja, nastavlja se serijal tekstova posvećenih ovima mladim ljudima koji su privukli pažnju, lep su primer društvu. Naredna priča je o Jeleni Miloševu, učenici osnovne škole Jovan Mikić i osnovne baletske škole Rejičević, kada Jelena Milošev Vukovac iz Mikića i maturant osnovne baletske škole Rejičević izađe na pozornicu, publika zanemi i bez daha posmatra njene graciozne piruete. Imali ste priliku i malu Jecu da vidite u emisiju Eko popodne zajedno sa Natalijom Rejičević, a idemo u susret 1. septembru, naravno, i nova školska godina i Natalija je sa nama. Ćao i dobrodošla. Zdravo, hvala. Meni je jako drago što se ponovo čulo za Jelenu, jer nekako uvek ti ja i privatno kada pričamo balet, baletski igrači su zaista marginalizovani. Nikako se ne spominje njihov uspeh, niti se priča o njihovom životu, a od kada sam i tebe upoznao i naša publika od kada je tebe upoznala, su imali priliku da saznaju koliko zaista baletski svet težak i baletski život. Što ima novog? Evo, 1. septembar kreće. Pre svega da ti se zahvalim i tebi i uvek o televiziji na podršci koju nam dajete. Nama to zaista znači da kroz mala vrata ulazimo u domove, to jest kroz medije da ulazimo u domove ljudi da saznaju nešto o našoj profesiji. Pa mi smo u 1. septembru. Upisi su u toku u našoj školi. Nadamo se nekim novim Jelenama, Dijanama, Ninama. Da. Nadamo se nekoj novoj talentovanoj deci koja su spremna na odricanja, koja su spremna na baletsku školu i u principu to je sve što se kod nas trenutno dešava. Specifičan je upis u baletsku školu, drugačije nego kao što je u muzičku školu ili neke druge umetničke škole. Šta treba dete da poseduje da bi se upisalo u osnovnu baletsku školu Rejičević? Ovako, mi imamo uzrasne grupe od beba balerina, koje imaju 3,5 godine i koja su najslađa grupa koja od 3 do 6 godina, oni su uvek onako specifično slatki. Od 3 do 9 godina primamo decu samim tim kada dođu sa roditeljima i prijave se, dakle ako su ta mala deca već odvajana od roditelja i mogu 45 minuta da izdrže na časovima baleta, dakle upisujemo ih automatski, ali za prvi razred se polaže prijemni ispit. Dakle, ja moram da kažem da za prijemni ispit nije potrebno predznanje klasičnog baleta. Oni da svakako polažu elemente klasičnog baleta koji su bazični. Oni imaju 5 dana priprema, prve nedelje septembra, dakle prijave traju do prve nedelje septembra. Nakon toga imaju svaki dan sa nastavnicom Monikom bečke i pripreme koje su, kao što sam rekla, bazične neke vežbe gde mi proveravamo njihov ekstenzitet mišića, elastičnost, proveravamo kakav rist imaju. Onda imaju muzičku proveru, dakle ritam i sluh, to rade naši nastavnici solfeđa, gospođa Zorica Đurić, Marinje Ramazović, nastavnik narodne igre. I posle toga ih pregleda ortoped, dakle pošto 4 godine pratimo razvoj te dece, njihov anatomski razvoj i naravno Klara Vlašić, radni terapeut koji im uzima sva ergonomska merenja kako bismo mogli što sigurnije da pratimo njihov zdravstveni razvoj kroz školovanje. Evo i naši gledaoci, da ne bude zabune naravno da i oni eto saznaju da osnovna škola, baletska škola Rejičević je i akreditovana škola, nisu kao neke druge, da ne nabrajam, baletske škole koje su potvarane, eto čisto da deca idu i da se bave baletom kao hobi, ovo je zaista škola u pitanju i to je osnovna škola, je li tako? Tako je, mi smo jedna od 4 škole registrovane od strane Ministarstva prosvete Republike Srbije i jedina privatna škola u celoj Srbiji. Dakle, postoje škole u Novom Sadu, Beogradu i Pančevu koje su osnovne i srednje baletske škole. Naša škola je za sada samo osnovna baletska škola i naravno da je primarni cilj baletske škole otkrivanje talenata koji će se jednoga dana profesionalno baviti klasičnim baletom i jednoga dana igrati u pozorištima, kako kod nas, tako i u inostranstvu. Ali, s druge strane, osnovna baletska škola je jedna jako lepa baza za sve devojčice koje će posle 4 godine imati lepo držanje, ispraviti ravna stopala, koje će se baviti kako fizički, tako i intelektualno, nekim malo drugačijim stvarima kao od onoga kakve devojčice danas srećemo.
Dakle, oni kroz osnovno baletsko obrazovanje nemaju samo klasičan balet gde su fizički angažovane, nego imaju i istoriju igre, i solfeđo, i narodnu igru, i glumu. Iz istorije igre oni uče prosto igre od 15. veka pa nadalje, koje je sve prožimano i teorijom, gde se naravno uči o kostimima i o nekoj istoriji, daljoj, bližoj. Mm-hmm. Tako da je to za svaku devojčicu koja danas želi da bude drugačija, svakako jedna lepa baza, jedan lep prvi stepenik do toga da jednoga dana zaista ponese iz te škole ne samo lepo držanje i naviku da se bavi svojim telom i da bude lepa, nego isto tako da se bavi nekim intelektualnim stvarima koje su možda malo drugačije nego ono što imamo prilike danas da gledamo na televiziji. Biti prima balerina je zaista trnovit put do tog nekog krajnjeg cilja. Tvoja školska, odnosno vaša školska godina 2016-17. je bila zaista uspešna. Jeste. Toliko si devojčice i toliko mladih balerinica poslala u svet. Šta se sa njima dešava? Da li ostaju u svetu ili zbog opet tih financija su se vratile? Ja sam izuzetno ponosna jer smo mi 27. školsku godinu završili stvarno sa rezultatima gde su nas priznale kako naše škole, tako i svet. Kada kažem priznale, mislim na to da naravno nama je priznanje onog momenta kada vam dete položi audiciju. Moram da napomenem da naše audicije, ne možete da prisustvujete audicijama, eto da se spakujete i da odete. Na svaku tu audiciju morate biti pozvani i prolaze se eliminacioni krugovi da bi vas uopšte pozvali na audiciju. Ove godine smo imali prilike da proputujemo pola Evrope sa tom decom. Dakle, Mina Horvat, Jovana Vuković, primljena u internacionalnu baletsku školu u Minhenu. Jovana Vuković je sada bila tu i na moju veliku radost smo se videli i stvarno mi je uvek jako drago kada se ta deca sete odakle su otišle. Mina Horvat je danas otputovala za Novi Sad, nažalost, iz finansijskih razloga. Mina će od ovog 1. septembra biti učenica Srednje baletske škole u Novom Sadu, gde je od 12 devojčica primljeno 6 devojčica u klasu i Mina je jedna od njih, dakle dete koje je došlo sa strane, koje nije novosadski đak. Jelena Milošev, koja je bila u Hamburgu, koja je bila u Londonu, primljena u Rusku baletsku školu u Londonu, koja je bila u Monte Carlo na stažu, gde je bilo izuzetno iskustvo videti moje profesore, pošto sam otišla jedan dan da je posetim i jako mi je bilo drago da je ona otišla nekim mojim stopama i čak smo se šalile, ja sam joj rekla molim te snimi mi sobu kada stigneš jer si možda u istoj sobi u kojoj sam ja bila. I onda sam videla svoje profesore i na moju veliku radost i iznenađenje moj profesor Terry je popio kafu sa mnom, što je za mene onako bila jedna velika čast da me se ti ljudi uopšte sećaju. I naravno, uvek je lepo kada vas deca nadmaže cilj pedagogije, u stvari jeste to da oni treba da budu uspešniji od mene. Imala sam prilike da budem sa moje 4 učenice u Kanu, u letnjoj školi, gde su one bile zaista presrećne što su tamo i imale su jedno divno iskustvo rada jedne takve velike škole, Petra Gubičak, Sofija Kozarić, Anja Puškarev, Iva Vojinović, gde su dobile sertifikat da su prisustvovale toj letnjoj školi i mislim da će mi to biti jedno prelepo iskustvo. Jelena, nažalost, odlazi u Beograd, kažem nažalost, zato što su se njoj otvorila vrata svetskih škola, ali ja to stalno napominjem da su nama, nažalost, materijalno te škole nedostižne. Verovatno se mnogi ljudi pitaju zbog čega onda uopšte odlazite na audicije, zbog toga što sada po novom nekada su postojale odmah stipendije kada odete na audiciju. Mi smo sada bili suočeni sa time da posle prve godine, znači vi prve godine treba da se dokažete i tek posle prve godine vam daju stipendije, ali i ta prva godina su neke pare koje su onako za nas malo nerealne, ali da, išli smo svaki put na te audicije sa nadom
da nešto može da se desi pozitivno po nas, ali s druge strane je to svaki put, svaki njihov prolaz u takvim velikim školama je bila samo jedna potvrda kako našeg pedagoškog rada sa njima, tako i njihovog rada i njihovog odricanja, jer naravno da vam uvek godi kada vas pohvale takve škole i kada dobijete potvrdu iz takve jedne škole da ste potrebni u jednoj takvoj školi, ali eto, nemate neku sreću ili finansijski moment ili nešto što možete da ispratite. Ja sam presrećna i preponosna na tu decu. Meni je čast što su oni bili moji đaci i iskreno se nadam da ću jednoga dana uživati u njihovim uspesima i stvarno bih voljela da ih posluži njihovo telo i zdravlje, da prođu kroz to srednjoškolsko školovanje bez povreda. Eto, Jelena odlazi za Beograd od 35 devojčica na prijemnom ispitu u baletskoj školi Ljujo Devičo. Jelena je bila četvrta na rang listi, što je isto jedan lep uspeh za nju. I nadam se da će one sve naći svoje mesto pod suncem u nekom pozorištu ili već čime god odluče da se bave. Uvek je vrlo emotivno rastajati se od te dece, nekako gledate njihovo odrastanje. Imali smo priliku na završnom koncertu da vidimo zaista tu težinu reći zdravo, doviđenja. I uvijek ih nekako ispraćate sa tom nekom nadom da idu u neki bolji život, da će im biti bolje i da će ih pratiti sreća kroz njihovo školovanje, ali ja se iskreno nadam da sam toj deci ulila. Moji roditelji su meni uvek govorili da je bitno deci dati korene i krila. Ja se iskreno nadam da su otišli sa dobrim korenima, da nikada neće zaboraviti iz kog grada su potekle, da nikada neće zaboraviti decu koja će možda sutra trebati pomoć, kao što je njima trebala pomoć. I jednoga dana kada odluče da se bave pedagogijom, moja je želja da ne zaborave da će ovde uvek postojati talentovana deca sa kojim će oni moći da rade i da će možda negde deliti moj entuzijazam. Ja nisam tip čoveka, da me ne shvate pogrešno, ja ne forsiram odlazak iz ove zemlje, ja forsiram odlazak da se pokupi svo moguće znanje koje je trenutno aktuelno i da se one školuju na najbolji mogući način, što ne kažem da ne pružaju naše škole, ali da prosto promene način rada i prosto je korisno menjati pedagoge i različite metodike po ostalim školama, ali svakako da forsiram da nam treba školovan kadar, da nam trebaju deca koja će obići svet i jednoga dana doći i to znanje prenositi ovde kao što sam i ja na kraju krajeva došla i radim sa decom. Ti si zaista prošla sito i rešeto i tvoja karijera je zaista i dugo trajala, ali ono koliko ja i privatno znam, stvarno si mnogo toga prošla. Koliko su deca, odnosno koliko su njihovi roditelji svesni toga, šta njih čeka u budućnosti? Da to nije tek tako, je super, sad ćeš da budeš prima balerina. Da li su svesni? Pa postoje roditelji koji zaista žele da sarađuju sa nama i žele da čuju od nas i te momente da nije da vi dođete u baletsku salu i mi smo ovde da, naravno, da želimo da im dajemo podršku, ali naša, onog momenta kada procenite da dete treba da se bavi baletom i onog momenta kada dete pokazuje talenat, vaša je obaveza kao pedagoga da mu negujete ljubav prema toj profesiji. Tu nastaje jedan mali konflikt, jer kada neko konstantno vam govori da morate nešto da izdržite, kada se već javi fizički da vas nešto boli, naravno da su deca danas vrlo lako odustaju, povlače se, nisu spremna na toliko odricanja. Sve devojčice idu u park, šetaju, jedu sladoled, naša deca su non stop u baletskim salama, oni nemaju ni redovan raspust, niti nešto što rade druga deca koja se ne bave paralelno još jednom školom, ali onog momenta kada naiđemo na razumevanje kod roditelja, na razumevanje u smislu da mi ne želimo od te dece da pravimo a priori nešto što ona nisu, kao i kada naiđemo na razumevanje da prosto to dete nikada neće biti balerina, da ona može da se bavi baletom i da završi nižu baletsku školu zarad nekog svog odrastanja i pravilnog držanja ili šta god je motiv prosto pohađanja baletske škole, onda je to naravno dobitna kombinacija za srećno dete u baletskoj školi. Ako su roditeljske ambicije nerealne ili drugačije od onoga što mi kao stručnjaci možemo da procenimo u školi, tu naravno nastaju ponekad i konflikti,
ali često deca i odustanu od baletske škole, prosto to je normalno i prirodno, nije svako za baletsku školu i nije svako da se bavi plesom i nije svako da ima 5 iz baleta. Mi imamo komisijske ispite svakog juna gde prosto nisam ja ta koja odlučujem o tome koje će one ocene imati, nego prosto moje kolege koje dolaze iz Beograda i Novog Sada. Tako da, baviti se klasičnim baletom u ovoj zemlji je stvarno teško, jer vi negujete jednu plemenitu ideju i pogotovo ako ste tip osobe kao ja da beskreno volite svoj posao, onda dugujete profesiji jedan ozbiljan rad i istrajnost, doslednost. Tako da... A i poznato je, nažalost, da kod nas umetnost ne igra toliko veliku ulogu. Nekako smo navikli uvek da ćemo da završimo neke škole, da li to je ekonomski fakultet, građevinski fakultet, ali što se same umetnosti tiče, svi znamo kada završimo srednju muzičku da moramo da idemo na fakultet, odnosno na muzičku akademiju, kada završimo baletsku, da moramo da idemo i da nastavimo da se školujemo što se samog baleta tiče. Mene ono što zanima, izvini što sam te prekinuo, šta je potrebno da osnovna baletska škola bude srednja baletska škola? Pa potrebno je, pod broj jedan, nam je potreban prostor. Dakle, nama trebaju prostorije u kojima ćemo moći da imamo odeljenja srednje baletske škole. Nakon toga je potreban školovan kadar. Neki dan sam baš čitala, jedna moja koleginica je dala jako dobru izjavu gde apeluje na roditelje da pažljivo biraju pedagoge koji rade sa njihovom decom. Ljudima možda nije toliko poznato da mi kada završimo osnovnu i srednju baletsku školu, balerinom se naziva osoba koja nakon osnovne i srednje baletske škole, koje traju 8 godina, ulazi u pozorište gde stiče neko igračko iskustvo i nakon toga postoje, nažalost, neko od nas, ali postoji fakultet za pedagogiju klasičnog baleta i vi se, dakle, ceo svoj život školujete da se bavite profesijom koja pronalazi i stvara neke nove talente i neku novu decu koja će se baviti tom profesijom i to je vrlo, vrlo, vrlo odgovoran zadatak jer na vama je da procenite da li to dete treba da se bavi baletom ili ne treba, da prepoznate talent i da prepoznate psihičku spremnost deteta da se jednog dana bavi klasičnim baletom. A to je nezahvalno jako, nezahvalno zato što ti si taj ili vi ste ti koji odlučujete o budućnosti deteta i, na primjer, ja volim balet i hoću da se bavim baletom, a vi ste ti koji ćete reći da li sam ja za to ili ne. Pa nijedna devojčica, ni ja nisam upisala baletsku školu zato što sam mislila da ću biti drvo u Žizeli ili ću biti, ne znam, vući kola na sceni, nositi kišobran. Znači, svi mi imamo ambiciju toga, sve devojčice žele da obuku pačku, stave diademu, špic patike i da vrte 32 fuetea i da budu neki beli i crni labud, to je ono što svi znaju. Ali jednako je teško izaći pred dete i reći mu, nažalost, tvoje telo ne može da isprati jednoga dana vrh klasičnog baleta. Kao što je i teško reći detetu, ti si apsolutno rođena da se baviš klasičnim baletom, jer nisam niti ja, niti bilo ko od pedagoga, neko ko može da odluče o njihovoj sreći koja će ih pratiti u životu i o tome kako će se one snaći jednoga dana kada uđe u pozorište, mislim, ili u neku trupu ili šta već bude njihov cilj. Ali ono što je lepo i ono što sam ja uvek govorila mome tati, na primer, koji nije baš imao neku veliku ambiciju i nije bio baš presrećan što sam se ja bavila baletom, ja radim nešto što volim. I ta deca onoga dana kada uđu ili ne uđu u pozorište, oni uvek imaju opciju da se bave pedagogijom. Znači, biti profesor klasičnog baleta nije ništa umanjenije od toga biti profesor srpskog jezika ili negde vi ulazite u vaš razred, unosite dnevnik, naravno u školama. I prosto bavite se nečim što volite, prenosite znanje, otkrivate neke nove talente, pomerate granice neke. Naš posao je vrlo kreativan kada osmišljavamo koreografije. Stresan deo su prijemni ispiti za srednje škole i stresan deo je naravno republičko takmičenje ili bilo koje takmičenje na koje vodite dete.
ali je to generalno lepa profesija i nije sada da treba odmah ubiti tu decu u pojam ti nikada nećeš biti balerina, mi to prosto ne znamo. Mi možemo da prepoznamo potencijal za bavljanje klasičnim baletom, mi možemo da negujemo ljubav prema klasičnom baletu, mi možemo da negujemo njihove fizičke predispozicije. Ako postoji to nešto što uvek baletski igrači kažu da bi bila prima balerina moraš da posjeduješ to nešto, mislim da je to biti pravi istinski umetnik, ali ne kao što danas ljudi misle da mi umetnici trčimo sa transparentima po gradu i vičemo da je sutra sudnji dan. Dakle, mislim da je to malo čudnovato stanovište i pogled na umetnost, nego da oni zaista žive tu profesiju, da vole tu profesiju, da su spremni na odricanja za tu profesiju, da ste vi neko drugi kada ste na sceni, da se saživljavate sa tom ulogom, da to više nije Jelena Milošev, nego je to neka Odeta. I to su sve lepe stvari, mislim, da vredi, prosto vredi odricanje i svaki taj aplauz koji se dobije na kraju je zaista, kada znate da ste dobili potvrdu za vaš rad, to je neprocenljivo. Ti si zaista jedna potvrda da si pravi umetnik iz razloga zato što u tvojoj, odnosno vašoj baletskoj osnovnoj školi Ričević od septembra kreće nešto novo. A to su časovi latinoameričkih i klasičnih plesova. Znači niste samo striktno balet, klasičan balet, imate i glumu, šta više. Možda će da bude ovdje i folklor. Ko zna, to ćemo da vidimo sa našim prijateljem Marinom. A što se tiče latinoameričkih i klasičnih plesova, ko će da ti radi časove? Pa da ne ispade da sad ja da se hvalim, ali su naši gledalci imali prilike da vide i reklamu na Jueko televiziju, emisiju Jueko popodne. U pitanju su, znači, latinoamerički klasični plesovi. Upravo iz razloga što prosto osnovna baletska škola, kao što sam već rekla, primarno je iznedriti talente koji će se baviti klasičnim baletom. Mi prosto nije negde ni realno očekivati da vi kada primite klasu od 10 devojčica da će svih 10 biti talentovano za klasični balet i istrajno. Tako da smo negde vremenom počeli da menjamo koncepciju našeg rada, gde ako ćete već da idete u baletsku školu, gde ćemo da ponudimo devojčicama mogućnost da one zaista se upoznaju sa svim vidovima plesa ili nekih grana koje se nalaze na sceni. Tako postoji, evo, ove godine u septembru ćemo proslaviti petogodišnicu dramskog studija. Očekujemo Luku Mihovilovića da dođe, da napravi proslavu. Narodna igra postoji kao predmet, kao izborni predmet u baletskoj školi. Ove godine ćemo pokušati da malo intenzivnije poradimo na tome da se otvori smer, kao što postoji smer klasični balet, tako da bude smer narodna igra gde će deca dobijati zvanične diplome o završenom osnovnom obrazovanju, gde posle toga mogu da idu u srednje baletske škole Novi Sad, Beograd, Pančevo, gde postoji smer narodna igra. I naravno, standardni latinoamerički plesovi koji su prošle godine kada si bio i kada si radio sa devojčicama bili zaista čarobni, čak sam se i ja uključila u to. Jeste, dobro ti ide. Da, da, ok, super. Sad ovako javno baš. Moram, jer znam da je javno pa nećeš moći ništa da kažeš. Da, ja sam ipak malo jedna kockica ukalupljena od klasičnog baleta, ali baš zato što nismo svi za klasični balet, deca treba da iskoriste i narodni pokret i savremeni pokret. Imamo i predmet. Savremeni pokret, to im je obavezan predmet u četvrtom razredu. Tako da oni imaju zaista veliki izbor svega što je pokret u našoj školi i mene to stvarno čini srećnim jer nikada se ne zna da li će neko od tih devojčica odlučiti možda profesionalno da se bavi standardnim plesovima pa će se prvi put upoznati u našoj školi sa tim. Svakako da jedna, svakako smatram i negde koliko god da su oštre rasprave da li je klasični balet baza svih plesova, ja sam tip koji mislim da jeste baza i da samim tim što ta deca prolaze plan i program osnovnog baletskog obrazovanja, to može da im bude od velike pomoći i kada se sutra budu bavili standardnim i latinoameričkim plesovima ili narodnom igrom, s tim što se Malin uvek žali na pretjerano pružanje prstiju, ali svakako ne na držanje. Da. Ili će se baviti glumom, dakle scenski pokret će im biti vjerovatno
I za balet, i za koju vrstu plesova gluma je itekako bitna. Da, tako da, eto, mi se stvarno trudimo da to ne bude samo, eto, mi smo osnovna baletska škola i bavimo se samo klasičnim baletom i vrlo smo strogi, vrlo, mislim, ne kažem da nismo strogi, nego prosto, prosto ta deca imaju i malo da danu dušom, što bi rekli, nije samo stojiš mirno, jer klasični balet kada se radi ozbiljno i klasični balet kada se radi onako kako treba da se radi klasični balet je vrlo težak, vrlo zahtevan, vrlo precizan. Tu nema nešto puno odstupanja od metodike, od prosto učenja elemenata i kombinacija i onda ti predmeti, daleko od toga da ih podcenjujem, ali prosto ipak malo dođu kao i neka vrsta razonode, a opet su vrlo usko vezane za ples i mislim da to samo može da ih oplemeni i da prosto proširi njihove vidike čime će se u životu baviti. I neka ni jedna od njih nikada ne postane balerina, prosto će imati jedno lepo iskustvo, jedno životno iskustvo, ako ništa drugo, igraćemo ravac u svatovima ili će igrati valcer sa pravilnim držanjem tela ili će proći gradom i imati prosto lep hod i lepo držanje i eto, to može isto tako da bude vrlo korisno, a ne samo da treba da budu baletski igrači. Evo, poštovani gledalci, ako i vi želite da budete deo ekipe osnovne baletske škole Ričević, da li želite da budete balerina, baletski igrač ili baletska igračica, ako želite latinoameričke ili klasične plesove, ako želite dramska sekcija, ako želite narodne igre, u osnovnoj baletskoj školi Ričević zaista se nudi širok spektar, ali ono što je najbitnije je ta prelepa atmosfera, prelep ambijent koji jednostavno vas mami da dođete tamo i da ostanete i da slušate tu prelepu muziku, da vidite te prelepe devojčice i naravno da se čuje i Natalijin glas. Možete se javiti, sad će Natalij da nam kaže na koji broj telefona. 024-546-892. Adresa? Tolstojeva 3. Preko puta Netkera? Da, i moram da napomenem da smo mi uvek u poslepodnevnim časovima u školi, tako da od 17 do 21, trenutno su aktualna dežurstva od 18 časova do 20, ali od 1. septembra počinjemo redovnu nastavu, tako da od 17 do 21 će uvek biti nekoga u školi i slobodno neka se jave i neka, eto, ja ću ovom prilikom da apelujem na roditelje, često nam govore, ali znate, ona je malo krupnija, ona nije za balet, ona ne znam, ali ona voli da pleše, baš zato što voli da pleše neka dođe i posle će naš zadatak biti da je usmerimo na to koji će ples njoj najbolje da pristaje, ne mora to biti klasičan balet. Što se tiče samog plesa, evo, s obzirom da ću ja da radim kao trener u osnovne baletske škole Ričević, i deca, i stariji, i srednja generacija apsolutno su svi dobrodošli, a ono što će da bude novina je wedding dance, ili ti svadbeni ples, koji, evo, zovu me i zaista mnogi ljudi kontaktiraju, jel počinje, da li to počinje sezona svadbi, veselja, ne znam, ili je to do 365 dana u godini sezona. Slobodno nam se javite, jer zaista i želimo i vama taj to veče da i napravimo nešto, a iskustva već neki koji su i obavili to i rekli svoje sudbonosno da su bili prezadovoljni kada su odplesali pred tim nekim širokim auditorijumom taj i valcer i sa nekim elementima i spuštanja i dizanja. Javite se. Natalije, puno ti hvala. Zaista ti puno hvala. Nikada mi nije dosadno da pričam o baletu, a i pretpostavljam i našim gledalcima, ali ti zaista uvijek imaš nešto i novo da kažeš. Jer balet je nešto što, sama si rekla, je baza svega. Puno ti hvala još jednom. Vidimo se svakako od septembra.